Poštovana publiko, dragi gosti, dragi posjetioci muzeja, dobrodošli u Zavičajni muzej Ruma. Evo, došli smo na prvi program kulturnog leta u Zavičajni muzej Ruma i nalazimo se u Lapidarijumu, što bi naši dragi posjetioci rekli, njihovim omiljeno mjesto za kulturne događaje u Rumi. Nadam se da će biti prijatna večeras, imat ćemo priliku da odgledamo jedan film animirani, kratkometražnije, o našem arheološkom lokalitetu Gomolava, lokalitet od izuzetnog značaja i ono što je nama veoma bitno, lokalitet koji nam daje mogućnost da odradimo prezentaciju arheološkog nasleđa. Neću sad mnogo dužiti, pričat ćemo posle samog filma, pošto je, kažemo, kratkometražni, tu je i ekipa autora, Nikola Lukić, režiser i scenarista, Nenad Jončić, producent, Ivana Pantović, muzejski savjetnik iz Muzeja Vršca i isto potpisnik pri scenariju. Nenad Jončić je direktor Arheodatak firme koja je radila produkciju filma. Tako da evo, sad ću vam spustiti da odgledate, pa ćemo posle malo popričati o samom filmu. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju, izdvojili vaše vreme u, da kažem, ovaj najtopliji dan godine. Hvala vam. Ovo je Srem. I eto skrivene priče Gomolave. Jedno naselje smenilo je drugo, a treće pa tako redom. Hiljadama godina. Dolazili su tu razni narodi i svi su oni ostavili darove za nas. I evo nas, opet na zemlji Gomolave, nastavljamo. Kao domaćin opet ću preuzeti reč. Pogledali ste mali film, 5-minutni. Sama ideja koja je se javila da bi se film uradio bila je još pre par godina kada smo pričali i došli, da kažem, u našoj struci arheološkoj do nekog konsenzusa da nama fali promocije. Ne kaskamo za naukom, ne kaskamo sa nekim drugim stvarima, ali ono što slabo radimo je promocija. Mako se držimo ti nekih klasičnih metoda prikazivanja, dokumentarni film da je aspekt na, da kažemo, stručnim stvarima, a malo manje zanemarujemo da mi nismo konzumenti toga, mi to već radimo, mi smo već upoznati sa tim, nego da konzument treba da bude publika, prvenstveno najmlađe publike, pa da kažemo laici, što ovaj film i, da kažemo, pokriva. Moja neka ideja je bila da, naravno, Gomolava kao centralni lokalitet praistorije u Sremu treba da dobije jedan ovakav projekat. On je zamišljen kao višegodišnji, ovo je prvi deo. Finansira se od strane Ministarstva kulture, vidjet ćemo sada, čekamo rezultate da li će biti nastavak, i zamišljen je kao serijal, da kažemo, sa ovim zemljaninom koji će voditi kroz prošlost Gomolave. Kada sam sa Jončićem i sa Nikolom dogovarao, meni je bilo ideja da se svede na što kraću formu, 5 minuta, jer to je neka pažnja koja današnjim konzumentima najmlađim drži. Ona će biti na stalnoj postavci, taj film, da bude prikazana u klasičnoj formi, da ne bude, znači, nove animacije, 3D animacije i to, zato što vrlo brzo zastareva, a ova forma stop motion, koju će vam posle malo više objasniti, je neka forma koja traje preko 100 godina i dan danas je aktuelna, pa je zato izabrana. Nikola je to predložio, mi smo se složili i ja kao arheolog sam prezadovoljan kako je ispalo. Tako da ta neka inicijalna ideja je večeras pred vama, realizovana na ovaj način. Čućemo vaša mišljenja, da vam se sviđa ili ne sviđa. Ovo je, da kažem, moje neko objašnjenje zašto smo krenuli. Mi moramo da stvaramo i novu publiku, moramo i da edukujemo publiku, i ono što mi iskopavamo, mi to i nekad i zamišljamo. Nekad je veliki problem da mi to prinesemo krajnjim konzumentima, što ste vi, što je, da kažemo, ekskurzije dečje koje dolaze ovde. I tako da je ovo neka forma da pokušamo, možda je ovo greška, možda nije, vidjet ćemo,
kako će se pokazati, ali da kažemo, struka je lepo reagovala, pošto je prikazan film bio i na skupu Srpskog arheološkog društva u Trebinju. Njima je se svidela ideja i čak se planira verovatno i ostalim gradovima i ostalim muzejima u Srbiji da krene ovakav neki projekat. Sad bih prepustio reč Nenadu Jončiću, direktoru Arhiva Date i producentu, da vam malo više objasni o samom procesu pravljenja filma. Hvala vam puno. Ja bih prvo iskoristio priliku se zahvalim Urošu i Lazaru koji su prepoznali taj neki rad koji je prosto od početka osnivanja firme se mi bavimo promocijom nauke, pogotovo arheologije, i cilj nam je da ono nešto što mi na terenu prepoznamo kao arheolozi i nama je potpuno jasno, prenesemo ljudima koji tome treba da uživaju i da razumeju to što mi nekako znamo i ne umemo mi sami da prenesemo to. Nikola je neko ki se ja već sarađivao i pre toga, i njegov studio Laterna Magika je već smo sarađivali na jednom projektu koji je Ivana vodila, i Ivana je u stvari neko ko to može na najbolji način ume da prilagodi našu priču da bude razumljiva svima. I to je ono što se trudimo da postignemo, a kao što sam rekao, Uroš je to umeo da prepozna i shvatio da je to nešto što bi u ovako renoviranom i novom, da kažemo, muzeju, novom ruhu stvarno značilo da bude. Ono što bih želeo da istaknem je da je tim koji je radio ceo film, u stvari sa nama, oni su u publici, njima se posebno zahvaljujem na svemu. Tako da, ja bih sad prepustio reč dalje Ivani ili Nikoli. To mislim da je Ivana odlična. Evo, Ivana koja je u stvari složila ovu priču za vas. Hvala. Pa nema mnogo da dodam u odnosu na ono što su već moje kolege rekle. Ja kao arheolog godinama sam suočena sa posetiocima koji od nas očekuju neku priču. I ono što smo mi svi svesni je da mi zaista ponekad pričamo suviše stručno, nerazumljivo i uglavnom dosadno, da su nam izložbe isto takve, i svesni smo da moramo da mnogo toga promenimo da bi pažnju usmerili na ono što je najvažnije, a to je priča o našem poreklu i našoj prošlosti. Tako i ovaj film i ovaj scenarij ovde je priča zapravo o vašim precima, konkretno ovde kada govorimo o Gomolavi, na jednostavan način, bez obzira što je to animirani film, ideja nije bila samo da se usmeri na mlađu publiku, već da svima bude sasvim jasno, jednostavno rečeno i zabavno da pogleda i da shvati suštinu kako su ti ljudi živeli, da se to zaista ne razlikuje mnogo od ovih naših današnjih vremena. Dakle, suština života je uvek bila ista i samo nastavljamo u kontinuitetu, a naš zadatak kao arheologa je da to vama pojasnimo, jer na taj način mi pokušavamo da očuvamo i dalje prenesemo na sledeće generacije ono što mi radimo i ta istraživanja, rezultate istraživanja kojima se bavimo. Da li smo uspeli, vidjet ćemo. Hvala. Ja i nemam baš šta da kažem, posle Ivane pogotovo. Prvenstveno treba se zahvalim Urošu Nikoliću, direktoru Zavičarog muzeja, zato što je bio hrabar i prepoznao i hteo je da proba nešto drugačije. Sam rad na filmu je bio pravo zadovoljstvo, zato što nešto raditi jeste puno velika odgovornost, ali u principu i zadovoljstvo. Naravno, to ništa ne bi bilo da nemam fenomenalnu moje kolege, fenomenalna Anja, fenomenalna Sonja, Milan onako, Bok i Nemanja nisu svi tu, ali i stvarno smo svi sa uživanjem radili
i nadamo se da smo to uživanje bar na neki način malo preneli ovdje. Naravno, inicijalna ideja Ivana Nenad, malo smo gledali to da, ne baš da pojednostavimo, sam manir stop motion animacije je dovoljno taktilan da u principu ne vređa nikog, dosta onako ljudski, ljudi u principu koji našli neko iskustvo dobro reaguju na to. Tako da se nadam da će se i vama svidjeti ili da se već svide. Ništa, to je to, ja bih vratio Urošu mikrofon vrlo rado. Ja bih dodao još jednu stvar da, eto, moje nekada kažemo, zahtjev je bio da se prikažu te osnove što je neolitski čovek radio. Znači da je u neolitu je to pripitomljena životinje, da je žito od poljoprivreda, da je počela, da je trgovina bila na velike daljine, što ste vidjeli, da su imali i ritualne neke radnje, da su kakve su im kuće bile, kako su organizovali naselje. To su neke stvari koje, da kažemo, neolitski čovek na ovim prostorima donosi i koje mi dan danas živimo. To je ta tradicija novog života, što je rekla, od onog prethodnog lovačkog sakupljačkog do ovog sedentarnog koji se, evo, traje već nekih, na našim prostorima, nekih 8000 godina. Eto, hvala vam što ste gledali. Slobodno sada, ako neko želi da postavi pitanje, utiske, bilo kakva kritika, pozitivna, negativna, evo vidim da je se Marko spremio. Naravno, tako da ne. Hoćete mikrofon da uzmete? Ja sam se pripremio. Moje poštovanje, veliko poštovanje, ovo prvi put vidim ovakav jedan film, dakle animiran, a sa puno lepog teksta, nežnog, istovremeno i dirljivog, a rekao bih i snažnog. Profesor sam u penziji, profesor istorije u penziji, i mogu vam reći da sam u nekim mladalačkim godinama, možda kao ovo dete, radio kao student sa grupom vrsnih arheologa, počeo od Borislava Ivanovića, pa onda Bogdana Brucknera i Nikole Tasića, a u jednom trenutku sam, to je bilo sasvim slučajno, Branko Berić, on je bio u jednom trenutku VD, direktor ovog značajnog našeg muzeja, predložio me je, pošto ja znao malo nemački, naučniku Van Cajsu, koji je, dakle, vršio i određena iskopavanja i računanja vremena biljnog i drugog sveta. Ja samo mogu da kažem da sam redovno pratio 71., 2. i 3. ta kretanja, pogotovo što smo se svi aktivirali, mi kao studenti, a i ove naši ljudi iz društveno političke zajednice, da pokrajina priskoči u pomoć, ne znam ko je sve još priskakao, tako da sam ja začuvao sam nekoliko tekstova u Dnevniku i Sremskim novinama, Gomolava oživela, radovi su počeli i isto sam naglasio da tamo negdje 71. godine, posle izvesnih otkrića, 8. kongres istoričara i protoistoričara sveta u Beogradu pod pokroviteljstvom Saveznog izvršnog veća, dakle naše tadašnje države. To je zaista bilo nešto izvanredno, to je bio zamah. Sad, ovdje mi je i moj devojčurak koja prati zbivanja oko muzeja, ali mislim da neće se to zloupotrebiti. Kad se samo setim te mladosti koja je stizala iz različitih delova Beograda, Srbije, Vojvodine, ja sam studirao istoriju, pa da sam studirao arheologiju, ko zna kako bi to sve dalje išlo. Uglavnom, tada je mladost bila prisutna i mogu još samo da kažem da imam tu nekoliko lepih stvari, ali neću vas daviti sa tim tekstovima koji su imali svoju prohodnost i stizali su zaista do, u to vreme, i političkih vrhova. Bilo bi jako dobro kada bismo odavde poslali, ne znam, da li to neki apel, pomoć, da se preuredi ta Gomolava koja je toliko zaostala, toliko je pod tragom, travuljinom i tako dalje. Da li je to sad stvar lokalnih ljudi, da li je to malo opštine? Kada bi se to malo uredilo, onda bi priča još bila lepša i naštovitija. I 85. godine, kada sam se vratio iz Bosne u ovu moju rumu, kontaktirao sam se ljudima iz Zavičarnog muzeja
nekako su mi ostali dragi još iz mojih gimnazijskih dana, a evo do ovog trenutka takođe ove mlaze snage imaju puno dara da se nešto uradi. Jednostavno sam posjetio i muzej i Branka, direktorka, rekla, ajde školski, piše tamo da nam dodele neka sredstva. Zaista ja sam to objavio u dnevniku, naglasivši, dakle, da smo Bogu iza leđa i tako dalje. Razgovarao sam i sa, da li su to bili sekretari za kulturu, obećali čovjek, kad završimo ovaj dom kulture naš, sva sredstva koja preostanu bit će, dakle, namijenjena ovom našem zavičajnom muzeju. Da ne nužim više, volim kad vas vidim ovako, kada čujemo reći stručnjaka, i sa puno optimizma, bez obzira na te neke moje godine, prokujale si, ali još uvijek imam nekakvu želju i volju da ova naša Ruma, ove naše ustanove prevashodno dobiju svoje pravo mesto koje apsolutno i zaslužuju. Evo, toliko hvala. Dakle, Marko Loš. Prezime je Loš, a ime je Marko. Evo, hvala. Samo toliko. Imam puno toga da kažem, ali neću da zubim. Hvala, Marko. Ja bih se tamo nadovezao na profesora Marka, pošto su danas izašli rezultati konkursa za arheološko nasljeđe pri Ministarstvu kulture. Nažalost, nisu prepoznali zbog nedostatka sredstava što smo planirali nova iskopavanja na Gomolavi, novi projekat. Možda će film pomoći. Možda će film stvarno pomoći. Vidim da nisu finansirani novi projekti, nego sve stari projekti, ali Gomolava stvarno je u lošem stanju. Ona se obrušava, ne više radom Save, koje je bilo više hiljada godina problem, nego radom atomskih padavina, pošto su to veštački profili, nisu prirodni profili, nemaju vegetaciju i sada erozija je od atomskih padavina. I pošto je Gomolava, sreća, u Hrtkovcima i mjesto okupljanja meštana, pogotovo u letnjim mesecima, naša je, mislim, i dužnost i obaveza da zaštitimo taj deo i da prvenstveno nekog ne padne. S druge strane, takav lokalitet, mi treba da se dičimo i na samom lokalitetu imamo što da prikažemo. Ovo nas neće zaustaviti ove rezultati, mi ćemo pisati direktno ministru da nam dozvoli, da nam odobri sredstva, da možemo da radimo, jer imamo želju, jer imamo i snage i volje, pa ćemo da vidimo šta će dalje biti. Nadam se da će stvarno ovakve vid prezentacije i vi kao publika pomoći da Gomolava krene ponovo da se radi, da se kopa i da možemo možda i neke duže i bolje filmove da stvaramo. Da li imaju? Nema boljih, možda neke igrane. Da li ima još neku želju da kaže nešto? Slobodno, bilo koju impresiju, da li neko od autora, šta im je bilo najzanimljivije prilike kad su radili, kako su pravili? Mogu ja sam se, ovaj vaš lokal patriotizam je jako bitan u svemu ovom. I jako bitno da vi kao zajednica prepoznate vrijednost toga što imate. Jer niko drugi neće prepoznati. Mora da krene od vas. Vi morate biti ti koji će pokrenuti od lokala pa šir. Mislim, to mora tako da ide. Nažalost, država prepozna najčešće kad je već kasno, to smo vidjeli sa Vinčom, vidjeli smo i sa drugim lokalitetima, nekad su to samo, nažalost, politički poeni, nije zaista iz neke... Nekad se to radi iz nekih pogrešnih pobuda sa te strane, ali i to nama dobro dođe u toj zaštiti. Zato kažem, ovakva neka prezentacija šira je jako bitna u cijeloj priči i poenta je da mi prikažemo na jedan razumljiv način svima zašto je taj lokalitet jako bitan. Ono što je možda Urošu promaklo, a naučno je jako bitno, da je ovo jedan od lokaliteta koji ima vinčanske grobove. I to je zaista nešto što je jako retko i da su arheološki istraženi. Postoje neki koji su i ranije istraženi, ali nažalost nemamo ni materijal, ni dokumentaciju dobro, a ovde sve to imamo. Tako da je jako ovaj lokalitet je mnogo značajniji nego što ljudi imaju predstavu za arheologije, ali mislim da je realno i za ne samo Rumu, nego i za ceo Srem jedan od najznačajnijih lokaliteta. Tako da mi imamo veliku želju da nastavimo da radimo na ovom projektu, da nastavimo da predstavimo sve ostale periode koji se javljaju
na same Gomolavi, ali da kroz njih ispričamo cijelu priču Srijema, Vojvodine i, da kažem, Balkana. To možemo tako slobodno posmatrati. Hvala. Dosta mi pominjemo tu Gomolavu i vi koji ste bili na Lazarim predavanjima arheologije u medijima, par puta smo je spomenuli i to ne bez razloga, vidite, ona stvarno može da ispriča tu jednu celovitu priču o praistoriji, ne samo o praistoriji i istorijski period, ona ima 7000 godina, da kažemo, kulturnih slojeva u okviru svojih 5 metara debljine. Tako da Gomolava, iako je 75-80% istražena, i ovih danas malo taj deo bi trebalo da se sačuva i lepo da se prezentuje. Imamo planove, imamo izrađene i projekte i sve, samo još da krenemo da radimo. Mi kao muzej mali ne možemo sami, treba će nam stvarno vaša pomoć, da nas podržite, kao i uvijek što nas podržavate, tako da nadam se da ćemo moći da i Rumu, i Hrtkovce, i Gomolavu da stavimo u centar praistorije, što i zaslužuje, i da napravimo tu jedan možda i lep arheološki park. To je neki cilj kraj. 72. godine, negde u avgustu mesecu, Hrtkovčani i Ruma su zaista povukli jedan jako dobar potez. Asfaltirali su put do same Gomolave. Dakle, kad se ide iz Rume, posle Jarka, desno, taj asfaltni put 72. godine ugledao je svetlo dana. Ja sam u jednoj knjižici o Hrtkovcima napisao da je u to vreme, dakle, da su Hrtkovci bili pored Gomolave. Pošto je Gomolava u nekom trenutku ispričala svoju priču, 85. su radovi valjda bili završeni i tako dalje, sad je ponovo Gomolava pokraj Hrtkovaca, a ne Hrtkovci pored Gomolava. I moj apel isto mojim kolegama, ja sam svojevremeno moje učenike slao u muzej, ne zbog Gomolave, nego uopšte zbog značaja ovog muzeja, i iz gimnazije i iz srednje stručne škole, pa bi to bio moj apel mojim kolegama mlađim, da uvek, bar taj 7. čas ili 6. u Ljesko starešine, prošetaju do muzeja i da čuju tako neku lepu priču. Priča onda ima zaista fantastična. Eto, još jednom ne zamerite što sam oduzeo malo više vremena, zato što čuvao sam tu, ovo je samo jedan deo onoga što sam uporno slao u Sremske novine i na što sam bio obogaćen kada je otkrivena ona kružna grobnica. To je bilo nešto fantastično. Tu sam bio zajedno s ovim arheolozima, to je bila priča, posebna priča koja zaslužuje i to sam takođe... Probat ćemo da ispričamo. Tako je. Doći će ona na red. Jedinstvena u Srbiji. Da, pa eto. Da, hvala još jednom. I nastavite, vi ste mladi ljudi i je to sve ekipa, jeste, ali vam veri. Nastavite i jednostavno očekujemo lepe rezultate. Hvala vam, Moraš, još jednom. Kako smo rekli, male priče Gomolave. Nastavljamo. Hvala vam još jednom što ste došli. Već 9. jula imamo još jedno lepo predavanje. Naš dragi kolega Dragan Cakić iz Orki tima pričat će o rumskim bioskopima. Tako da ste dobrodošli i tada da dođete da poslušamo ovom divnom ambijentu lapidarima Zavičajnog muzeja Ruma. Tako da ako nemate više pitanja, slobodno se poslužite, popričajte, pogledajte postavku. Imate gore na spratu jednu lepu izložbu o jednom rimskom spomeniku i šta se može da ispriča jedan arheološki nalaz, a kamoli cijel lokalitet. Hvala vam još jednom i uživajte.